Pozdrav dragi moji, dobrodošli na Zelda Tarot kanal. Danas radimo jedno kolektivno, generalno čitanje za vas dragi ovnovi. Kao što sam rekla, ovo je kolektivno generalno čitanje, neće odgovarati svakom ovnu. Vi uzmite samo ono što rezonuje s vama, ono što ne rezonuje, odložite i pratite svoju intuiciju. Danas radimo jedno vrlo interesantno čitanje, ovo do sada nismo radili. Dakle, uradit ćemo klasično čitanje, a posle toga ćemo uraditi čitanje za sve vas ovnovi po danu vašeg rođenja u nedelji. Dakle, vrlo je važno da znate kog dana u nedelji ste rođeni. Eto, pa mi da krenemo lepo, da vidimo kakvi su to aspekti. Vreme je fluidno, tako da kad god naletite na ovaj video, on može biti koristan za vas. Da vidimo. Ja uvek čitam karte koje su okrenute na ovu stranu. I izvući ćemo jednu ovu. Ohoho, idemo, to mi kažete. Evo ovako, dragi moji. Vi ste ovdje u jednoj jako dobroj postavci, mogu vam reći. Obzirom da imate ovog paža pentakla. Paž pentakla govori o tome da ćete vi dobiti neku vrlo, vrlo važnu poruku. Sad ovo može doći od nekoga koji je u znaku bika, koji je u znaku device ili čak u znaku jarca. Ali ovo je jedna dobra informacija koja dolazi do vas. Ovo će biti neki e-mail, može da bude čak i poziv, može biti neko pismo, SMS, ali jako, jako pozitivno, to bih rekla. Hajde mi ovdje da klarifikujemo ovog paža. A, pa da. I to vezano za neku ponudu. Možda neki od vas očekuju novi posao ili priliku za posao. Isto tako možda neki od vas će se odlučiti da uđu u neku vezu, partnerstvo, može biti emotivno, ne mora da bude, ili čak ovo neki projekat, ali vezano za ovog asa kupova. Boga mi, ovo je jako, jako dobro. Možda čak te osobe koje su vezane za ovu priliku su u nekom vodenom znaku Riberak Škorpija. E, ovdje dalje imate razmišljanje, kojim putem krenuti, koju opciju odabrati. Ali, dragi moji, morat ćete jako, jako brzo da razmišljate i brzo da delujete. Tako da ovdje imate ovo konjanika štapova, ovo je jaka eruptivna energija, dakle ovo je nešto što mora da se odluči preko noći. Pažljivo mi ovdje birajte, vatrena energija je u pitanju. Odlično! Šest kupova. Ovo je vodena energija. Opa! Ne, vi definitivno da... Prilika će biti. Da li ćete vi da iskoristite ili ne, to je na vama. Prilika će ovdje da bude definitivno. I to sasvim je moguće da su neki od vas imali neke pregovore, razgovore, mogućnosti, neke prilike ranije, a da to niste iskoristili. E, sada to dolazi, pošto ova šestica predstavlja neko vraćanje prošlosti, neku vrstu retrogradnosti, možemo da kažemo. Tako da moguće je da ponovo dobijate neku vama vrlo značajnu priliku. Jako lepo. I imate ovdje asa štapova. Znači, sve u prilikama ste, neverovatno. Da, manifestacija. Vaša vatrena energija. I ovo je jedna prilika, jedna situacija, neki novi početak. I neki novi početak koji će obasjati mesečina. Dakle, nije se još sve razdanilo, ali ovo je kao na neki način poziv za vas. Ovo je velika arkana. Klarifikacija velikom arkanom, neke stvari izlaze na površinu. Ovo je neki zov. Ovo je neki zov za vas. Da li je ovo vaš savršeni partner? Da li je ovo nešto, neki posao koji vi manifestujete? Vrlo, vrlo intuitivna energija. Vrlo intuitivna energija. Obratite pažnju na svoje snove. Zašto da ne? E, sad kad smo radili ovo, sada ćemo da pređemo na drugi deo čitanja. Ja se nadam da ste svi proverili
kada ste rođeni, odnosno koji je dan tačno u nedelji bio kada ste bili rođeni. Kako biste mogli da ispratite ovo čitanje? Jel tako? E, sad ćemo da vidimo, znači za svih 7 dana vi uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje odložite svakako. Pa da vidimo ovnovi. Ovako. Za ovnove koji su rođeni u ponedeljak, utorak, sredu, četvrtak, petak, u subotu ili u nedelju. E, da vidimo sad. Ovnovi spremni. Svi oni koji su rođeni u ponedeljak. Poruka za vas je učite, učite, dajte sve od sebe i radite na sebi. Jako, jako je važno u ovom periodu da puno, puno radite, da se fokusirate, da vam misli onako ne lete, ne vrludaju, nego baš da budete fokusirani, da znate zašto radite, na čemu radite, kako radite i koji su vaši due date-ovi, timeline-ovi u smislu do kad nešto treba da završite i kada je potrebno da nešto dovedete onako do kraja. Za sve vas koji ste rođeni u utorak, poruka za vas je baš treba onako da date sve od sebe, da budete hrabri i da delujete. Dakle, da vi napravite neku akciju. Kakva će to akcija biti? Ovde ja vidim da je ovo vrlo vatrena akcija, znači neke stvari se dešavaju preko noći. Potrebno je da vi uđete prosto, da se uhvatite u koštac sa time. Svi ovnovi rođeni u sredu. Da. Ovnovi, svi vi koji ste rođeni u sredu, šestica mačeva, ukazuje na to da čak i kada izlazite iz neke situacije, bitno je da ponesete sve ono što ste naučili i sve ono što vam može koristiti u narednim iskustvima koja vas tek očekuju. Tako da, razmislite o tome. Svi oni koji su rođeni u četvrtak, jako lepo, 2 kupa, ovo je lepa, lepa vodena energija. Poruka za vas, dragi ovnovi koji ste rođeni u četvrtak, jeste da se zagledate u sebe, da se posvetite malo sebi, da budete iskreni prema sebi i vidjet ćete, saznat ćete mnoge, mnoge stvari preko kojih ste onako olako prelazili. Ovnovi koji su rođeni u petak, opa, kula. Ovde definitivno za vas poruka ostanite jaki. Ostanite jaki i bitno je, možda i najvažnije, šta god da se dešava, kakve god situacije da se dešavaju, najvažnije je da vi znate kako da ustanete i da krenete ponovo napred. Da skupite hrabrost, da skupite snagu. To je ovde ključ. Dakle, ovnovi i kad se dešavaju neke situacije za koje mislite da prosto niste zaslužili to, da ne bi trebalo da se desi, to su sve skriveni blagoslovi i bitno je da znate kako da ustanete. Tu leži vaša snaga. Jako je lako da prosto čovjek bude onako fokusiran i da bude hrabar kada su prilike dobre, jel tako? Ali prava hrabrost i prava snaga se ogleda tada kada vi odlučite da ustanete. To zapamtite. Svi ovnovi koji su rođeni u subotu, kraljica pentakla. Jako lepo. Poruka ovde je da razmislite kako sve možete nekome da pomognete. Kako, ta pomoć ne mora biti materijalna, ta pomoć može biti da nekoga podržite. Kome u vašoj okolini je potrebna podrška? Kome bi značilo da porazgovarate sa nekim? Razmislite o tome. I svi vi koji ste rođeni u nedelju, carica. Jako, jako lepo. Ovo je jedna energija, ona je nezaustavljiva. Ovo je jedna ženska energija, carica, normalno sve 4 kraljice u njoj. I poruka ovde jeste napravite korak, posadite nešto. Posadite nešto i gledajte kako to raste. Trudite se i radite na sebi. Prelepo. Eto, dragi moji,
Ja se nadam da se vama dopalo ovo čitanje, totalno je drugačije od svega što smo do sada radili. Ja vam spremam još nekih iznenađenja ovog tipa, još izazovnijih, definitivno. Ukoliko se vama dopada Zelda Tarot kanal, način na koji vi mene možete da podržite jeste da zapratite, odnosno da se pretplatite na Zelda Tarot kanal, to bi mi zaista značilo. Svakako, ukoliko vam se ovo sviđa, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, a mi se vidimo u nekom sljedećem čitanju. Veliki pozdrav!